Još jednom, dobro jutro, poštovani gledalci. Pričamo o uvek aktuelnoj i, nažalost, jako čestoj temi u našem društvu, a to je nasilje i mobbing na poslu. Sa nama ovog ranog jutra je gospođa Marija Milanović iz udruženja DAR. Marija, dobro jutro. Bolje vas našli. I advokat Aleksandar Milićević. Dobro jutro. Marija, evo da kažemo za početak, inače ćemo pozvati da naše drage gledaoce, bilo da su to gospode ili gospođe, da se jave na naš dobro poznat broj telefona ako imaju bilo kakve priče, bilo kakva pitanja vezano za nasilje ili možda mobbing na poslu koji doživljavaju ili su doživjeli. Izvolite, pokrenite naš broj telefona koji će biti istaknut na ekranu. Marija, da kažemo za početak, udruženje DAR koliko dugo postoji? Pa evo, sad ćemo uskoro godinu dana, kako postojimo. Ceo stručni tim se bavi duže od 10 godina. Znači, nasiljem i različitim oblicima. Udruženje se bavi svakim oblikom nasilja, mobinga, socijalno ugroženim ljudima i pomoć trudnicama. U sklopu našeg tima imamo pravnu pomoć, besplatnu, imamo besplatnu psihološku, neuropsihijatrijsku, pedijatrijsku i kreativni tim i različite radionice za rehabilitaciju, kao i različite, to smo sada tek krenuli, uključenja za osposobljavanje korisnika koji ili nemaju školu ili doškolovanje, kako bi ih lakše zaposlili i vratili u normalne društvene tokove. Da li možemo da kažemo, da generalizujemo da su žrtve nasilja uglavnom ljudi iz ruralnih krajeva sa nekim, da kažem, slabijim obrazovanjem, pa možemo da kažemo da nemaju te spoznaje ili snage da mogu da odu od nasilnika upravo iz tih razloga? Pa ne možemo baš tako da kažemo. Nasilje je zastupljeno svugde. Znači, i u većim sredinama i u manjim sredinama. I nebitno na to, na položaj, da li ste sa obrazovanjem, bez obrazovanja, na položaju, bez položaja. Znači, u svakom slučaju nasilje je zastupljeno. Samo je bitno prepoznati ga na vreme i skloniti se od nasilnika. Dosta puta je ili ženu ili muškarca, da kažem, u većini slučajeva su to žene, sramota da prijave nasilnika ili da se sklone od nasilnika, ili je to neki strah. Nema potrebe za time. Nasilnika treba prijaviti, treba se skloniti od nasilnika, treba potražiti stručnu pomoć. Ako niste sigurni da li je to nasilje u toku ili nije, znači uvijek se treba obratiti ili nekom psihijatru, neuropsihijatru, socijalnom radniku, savjetovalištima, raznim nevladinim organizacijama poput nas, gde možete da dobijete i savjet da li je možda to nasilje, da li je to nešto što može da se reši, da li možete da sačuvate taj brak i tu porodicu ili je to nešto gde je tipičan nasilnik i gde morate da se sklonite i koja je dalja procedura. Ali u svakom slučaju ne treba trpeti, ne treba ostajati u takvoj sredini. Da. Da li možemo da kažemo sada da pomenuli smo i muškarci i žene, ali da pomenemo i starije ljude nekako i oni trpe nasilje. Koliko vam se sada stariji ljudi javljaju, jer oni nekada, za njih je to možda kada dožive u poznim godinama malo i sramota da prijave, pretpostavljam. Jeste. Pa javljaju se. Znate kako, ima dosta starih ljudi koji trpe nasilje. To je uglavnom od, da kažemo, sina, ćerke, zeta, snaje. Mislim, te će biti zeta i snaje, ali da kažemo, ima i ova druga strana, unuka, različite rodbine. Znate kako, stari ljudi nekako, da kažem, uvek mislim, a to su nove generacije, nije to nasilje, možda sam i ja stari, težak, ne prepoznaju. Kod njih je uglavnom ekonomsko nasilje i nasilje, da kažemo, ustranjivanja, izolacije neke, eto, starci povuci su u svoju sobu. Uglavnom je ta vrsta nasilja nad starijim licima. I motivi su obično i uglavnom vezani, rekli ste i sami, za ekonomske stvari. Često su to, evo, pitat ćemo i advokata, zaključivanje testamenata, ugovora o doživotnom izdržavanju i onda, recimo, to može i da se desi, ne moraju da budu srodnici, je li tako, kada se zaključuju ugovori. Zbog čega se najčešće, da kažem, eto, kada se stariji ljudi pitaju šta je bolje, pa opet, ili puno je starijih sugrađana, pogotovo, recimo, u Beogradu, na opštini Stari grad, ljudi koji žive sami, koji bi želeli nekome možda nešto da ostave, za uzvrat bi zatražili da neko brine o njima, jer često možemo da generalizujemo starije ljude sa malom decom. To je nekako
Oni su u suštini nemoćni. E da kažemo, zbog čega se dešava i koji su najčešće problemi koji su vezani za testament i ugovor ili ugovor o doživotnom izdržavanju i da evo kažemo za naše starije sugrađane koji se sada pitaju šta je bolje? Tema je vrlo aktuelna. Ona se pojavljuje u praksi vrlo često. Normalno ne samo stari ljudi. Sasvim je normalno svugde u svetu da svaki čovjek ima testament. Jer nikad se ne zna šta sve može da se desi i na taj način uređujete svoje odnose prema svojim najbližima, na taj način što oni ne moraju pro futuro u budućnosti da idu u sud, da je vode mukotropne sudske postupke. Vi uredite to onako kako ste vi želeli, ono što ste vi stekli za svog života, rasporedite na onaj način kako to, da kažem, ste u tom momentu vi mislili da je najpravednije. Postoje ozbiljni problemi u toj oblasti. Zanimljivo je da je u sudskoj praksi najviše se koristi testament i najviše se koristi ugovor o doživotnom izdržavanju, a da se skoro uopšte ne koristi ugovor o raspodeli imovine za život. To je najbolji ugovor koji se, ali baš minimalno koristi, zato što on je toliko dobar i toliko je u praksi, da kažem, dominantno da se on ne osporava, jer ne može da se skoro iz nijednog ugla ospori, jer imate situaciju da vi rasporedite imovinu na taj način što su svi vaši srodnici, svi vaši naslednici prisutni i svi moraju biti saglasni. Da li postoji starosna generacija, odnosno granica, izvinite? Ne, svako može biti naslednik. Znači, kod nas je jasno definisano to da svako može da bude naslednik ko se rodi ili imate i onaj deo gde je, da kažem, začetak, znači da se još uvek dete nije rodilo, a začalo se. Ali ni to nije najvažnije pitanje. Najvažnije pitanje je pravna valjanost i pravne posljedice nekog pravnog posla. Ugovor o doživotnom izdržavanju isključuje imovinu iz nasledstva, znači ta imovina ne pripada više tom ostavinskom udelu, toj ostavinskoj masi, jednostavno sa njom naslednici ne mogu da raspolažu, ali mogu da osporavaju nužni deo, možemo da imamo vrlo često collatio bonorum, to je jedan institut isto koji je veoma složen. Morate voditi računa da kada napravite neku vrstu ugovora s kojom vi raspolažete, da što preciznije, što detaljnije i sa što manje problema to sačinite. Uglavnom se osporava kada neko napravi testament, nije zadovoljan naslednik sa time, da je ostavilac bio u to vreme nesposoban da raspolaže iz različitih razloga, najčešće su zdravstveni razlozi. Naši javni beležnici, narod kaže notari, vrlo često kažu, ugovor o doživotnom izdržavanju u redu, ajmo da lepo pregledamo čoveka, donesite mi izveštaj lekara, da je on poslovno sposoban, da je normalan, da je uračunljiv i onda vi imate jednu situaciju da se to kasnije teže osporava. Što se dešava recimo ako su, ja znam za primjer i gledalci su se javljali, ako je dotično staro lice, staro u domu, da ima staratelja, a da još nije raspodelilo imovinu. Šta se u tom trenucima dešava? Recimo ima i neke dalju rodbinu, braću, sestre, ima jedno dete, ima unuke. Šta je tu najbolje recimo uraditi? Imali smo jedan primjer, gledalci je tražio. Prvo se postavlja pitanje da li ima testament i da li želi da ga čovjek sačini. Tu je zabranjeno da se sačini testament u korist onog lica koje radi u tom staračkom domu. Znači, lica koja su zaposlena u staračkom domu ili ona koja su u nekoj vezi sa staračkim domom ne mogu napraviti ugovor o doživotnom izdržavanju ili ne mogu biti u testamentu tog lica koja se izdržava, zato što to nije moralno, nije etički i to zakon zabranjuje. Ali, sa druge strane, vi možete opredeliti krug naslednika onako kako vi kao ostavilac želite. Mi kažemo dekujus, to je lice koje premine i to lice ima znači, za života pravo da rasporedi svoju imovinu po svojoj želji, po svom nahođenju i to ne može niko da utiče na to. To je jednostavno akt koji kada se donese, onda se posle toga procenjuje da li ispunjava pravnu formu. Vrlo često ne ispunjava pravnu formu. Zašto? Zato što vrlo često testamentu prisustvuju svedoci koji su inače naslednici, što je isto zabranjeno. Morate biti usko stručno lice da sačinite testament. Nije dovoljno da neko dođe, sačini svoju volju i predaje nekome. To nije tako. Postoji više različitih testamenata, svi imaju strogu formu. Vrlo često se dešava da, na primjer, na testamentu onom koji je svojeručan, stoji jedan umjesto dva svedoka i onda on ne ispunjava formu. Da, i to staro lice pretpostavljam da je potrebno i veštačenje lekara. Da,
To je naj... Mislim, to je po meni, ja uvek strankama savjetujem da je najbolje imati veštačenje lekara u smislu nalaza i mišljenja lekara i ekspertize koja procenje njegovu poslovnu pravnu sposobnost i normalno da li je lice uračunljivo. Jer kad imate lice koje je neuračunljivo, to lice ne može da sačini. Vratit ćemo se na razgovor, ali imamo nekoga na liniji ovog ranog jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, ko je ovog ranog jutra sa nama? Poštovanje. Kosta Đorđević iz Žagubice. Dobro jutro i pozdrav za Žagubicu. Recite mi, Kosta, ali imate neko pitanje za advokata ili neko pitanje za gospođu Mariju iz Udruženja DAR? Ne, imam pitanje za advokata. Izvolite, recite. Evo o čemu se radi. Moj deda je bio osnivač i većinski vlasnik Humorske banke, koja je bila jedna od najpoznatijih u Braničevskom okrugu. I podnijeli smo zahtev Agenciji za restituciju, međutim oni su rekli kao navodno da banke ne podležu restituciji, pa me interesuje da li je to tačno. Jel mogu da vam odgovorim? Jel to jedino pitanje ili imate još neko potpitanje? Ili imate još neko potpitanje ili je to jedino? Mi ne tražimo novčana sredstva, nego povraćaj nekretnina ili nadoknadu. Da. Evo, da čujemo. Ovo je pitanje jako dobro, dolazi u nekom momentu kada se trenutno dešava jedna veoma važna stvar u Srbiji, gde je naša država posle mnogo godina pokušala da reši pitanje restitucije kroz Agenciju za restituciju. Ta agencija ima već 10 godina, ja mislim, istog direktora i oni mukotrpno rade na tome. Ovo pitanje je pravo pitanje. Naprimjer, naša država nije uspela da reši ovakva pitanja. Jel imate, ne znam da li ste primetili, kad prolazite kroz Beograd, kroz centar grada, vi imate negde po zgradama stalno neke natpise, banka nekog čoveka, nije bitno sada da ne govorimo imena, ne znam, Prizrenac, Slavko, ali nije ni bitno. Imate banku koja je Hrvatska banka, Pomorska banka. To su bile banke koje su egzistirale u tom vremenu i bile su vrlo uspešne, što je vrlo zanimljivo. Bile su evropski poznate. Ova banka je bila najpoznatija u Braničevskom okrugu, nije bila jedna od najpoznatijih, nego je bila najpoznatija. Ona ima više naslednika, oko njih se vodi veoma veliki spor i da kažem, država je, ne da ne želi da reši taj problem, nego država nije rešila taj problem, jer to, znate kako, to su ogromna novčana sredstva koje sada neko treba da isplati. Da bi to moglo da se uradi, ovo nije samo pitanje restitucije, nego je pitanje i drugih nekih naknada šteta, jer je vrlo složeno pitanje kod banaka. Banke su udruženja koja su egzistirala po nekim propisima koje su postojali u tom vremenskom periodu. Nakon toga su se propisi menjali i proticali su određeni rokovi. Na ovako pitanje ne možete da odgovorite precizno da li pripada restitucija ili ne, jer morate da imate dokumentaciju ispred sebe. Ali ja savjetujem da ne odustaju, jer država je sada odredila da se plate oni ljudi koji ne mogu da se naplate u naturi kroz novčana sredstva, kroz državne obveznice u visini do 15%. Što i po mom stavu, a i po stavu tih ljudi koji su naslednici i podnosioci zahteva restitucije, nije baš pravedno. Jer razumete, imate jednu diskriminaciju sada. Neki su dobili sve, a neki dobiju 15%. A baš ti koji ne mogu da se naplate, to su vam ova lica u Užičkoj ulici koja je zahtevio one velike vile iz doba komunizma. To su upravo ona lica koja ovako zahtevaju ogromna novčana sredstva. Jer su to bile, kako da vam objasnim, u tom vremenskom periodu to su bile najvažnije institucije u državi. I nije naša država, da kažem, sada kriva za to. Jako mi imamo svi, da kažem, negativnu konotaciju. To treba rešiti, to uopšte nije lako, razumete. U Drugom svetskom ratu, pretpostavljam, odnosno u periodu nakon Drugog svetskog rata, je tu došlo do, u stvari, da je država zauzimala određene objekte. Mi imamo i u Beogradu porodice koje su imale u centru grada čitave zgrade. Da su bile u njihovom vlasništvu, da su ljudi na kraju izgubili. Imate kako hoćete takvi primjer. Imate primjer Palate Albanije, primjer u Užičkoj ulici, sve one vile, do jedna. Imate taj fenomen Rankovića, ljudi koji su usko stručni, koji se time bave na jedan normalan, da kažem, precizan način, posvetili su tome, da kažem, veći deo svog života. Imate porodice koje su bile najbogatije i koje su ostale na prosječkom štapu zbog toga. Ovo što čovjek sada pita, to je pravi put. Ne treba da odustaje, treba da tu priču jednostavno gura do kraja. Jako je teško finansijski da to izdrži, ali to ne može tek tako, kako da kažem, dugo traje i ima mnogo postupaka. Nije samo restitucija kod banaka bitna. Imate i druge postupke i osnovne sudove koji tome isto raspravljaju. Samo je potrebno napraviti genezu.
da nađete dokumentaciju od početka do kraja u hronološkom sledoredu. To je teško. Nije samo restitucija problem, nego je problem nadoknada štete. Ta novčana sredstva su negde nastala. Evo, ja ću vam dati jedan primer. Imate one banke koje su egzistirale 85. do 90. godine ili od 80. do 90. godine u SFRJ. I tamo imate ljude koji su imali novčana sredstva. I te banke danas ne postoje. Ali postoje ta novčana sredstva. Neka od ovih država koje su bile članice SFRJ je ta novčana sredstva povukla. Da. I sad samo treba napraviti genezu i utvrditi gde se novčana sredstva nalaze, pa se uradi valorizacija koliko taj novac iz tog perioda vredi danas. Da, a i u stvari, evo da kažemo, rekao je gospodin, kao što ste rekli, treba da izdrži, ali opet da kažemo, teško je i finansijski, jer svako ročište košta u zavisnosti od predmeta, pretpostavljam i to. Na konto toga, da vas pita Marija, kada vam dođu žrtve gospođe, znači da li su to stari, evo, da ne omalovažavamo ni gospodu, tu su i deca i stari ljudi, vi nudite besplatnu pravnu pomoć. Koliko je to u stvari ljudima bitno? Mnogo. Pogotovo kada je žrtva nasilja, žena koja, da kažem, u većini su žene ili muškarac, pošto imamo i tih slučajeva, odlazi od nasilnika, sami ti postupci su jako skupi. Jako dugo traje, mislim jako dugo. Sad je to još i dosta i ubrzano kako je to nekada trajalo, ali opet je to za njih jako veliki vremenski period i jako veliki izdatak sredstava. Iz kog razloga? Kada korisnik odlazi, ja kažem korisnik, žrtva, kada napušta nasilnika, uglavnom mora da iznajmi stan, nije trenutno sposobna za rad, ako je negde zaposlen, uzima bolovanje, ide na rehabilitaciju i to traje. To su jako minimalna primanja od kojih ona bukvalno može da preživi. Što znači da je otežava dodatno da ona može da plati bilo kog advokata. Što po meni je to jedna od glavnih akta zbog čega se žrtva ne odlučuje da napusti nasilnika jer nije spremna finansijski da izdrži i podnese sve to. Jeste. Ali zato treba da se javi vama. Nastavit ćemo samo da čujemo koga imamo na liniji. Dobro jutro, ko je sa nama ovog ranog jutra? Halo? Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, ko je sa nama ovog jutra? Ovdje je jedna gledateljka. Htjela sam da pitam, imam pitanje za advokata. Izvolite. Puni mi je 64 godine. Radila sam u 2-3 firme i kad sam trebala da skupim papire za penziju, da vadim dokumenta, imam samo 13 godina u stvari radnog staža. Tako da mi hvali 2 godine. Znači, poslodavci nisu ni prijavljivali. E sad, htjela sam da pitam advokata, mogu li ja 2 godine da dokupim za moju penziju što mi nedostaje? Ne. Ne možete da dokupite, zato što je fond PIO napravio, da kažem, presek i više to nije moguće kao ranije se to dešavalo. Neko dokupi sam sebi. Sada ljudi kada odu na biro, pa onda imaju te 2 godine na taj način. Ali pošto vi imate 64 godine, ja vam savjetujem jednu drugu stvar. Da se obratite povereniku za zaštitu informacije od javnog značaja, da tražite da vam vaša firma u kojoj ste radili dostavi dokumentaciju. Onog momenta kada vam firma ne dostavi dokumentaciju ili, ajde, to je sad hipotetički, negativna odmah činjenica da neće dostaviti, ali za vas je to najgori scenario pa bi krenuli u tom pravcu. Nakon toga ih utužite i oni će morati da vam to reše. Bez obzira da li je firma u stečaju ili nije u stečaju, postoji odgovorno lice koje je moralo da čuva dokumentaciju i postoji jedan novi zakon koji se odnosi na čuvanje dokumentacije, mnogo je strog i nikoga u Srbiji ne koristi. A ja vas savjetujem da to uradite i vi ćete rešiti vaš problem i to vam je najlakše i najjeftinije. Jer kada napišete nešto povereniku, poverenik je stvarno izuzetna jedna institucija, verujte, on će vam odgovoriti u roku od 8 dana. A njima će naložiti da to urade. Ako oni to ne urade, on će ih novčano kazniti. A samo još ovo da vas pitam. A kako mogu poljoprivredni? Mogu poljoprivrednici zato što su... Da dokupe tako godine kad im dohvali. Ali oni mogu, ali vi niste poljoprivrednik. To nije vaše pitanje bilo vezano za poljoprivrednu penziju, nego je bilo vaše pitanje za starosnu penziju. Da, da. To su 2 različite kategorije i 2 različita uslova. Jer vi morate kumulativno za svaku kategoriju penzije da ispunite kumulativno uslov. Ali nije vam to problem, verujte, vi ćete ovo rešiti brzo na taj način. Pa
Poverenik za zaštitu građana. Jasno. I to vam je besplatno, razumete? Verujte da je ta institucija nova, implementirana i da ti ljudi koji tamo rade, ja sa njima zahvaljujem, jer u svim predmetima mojim oni mi odgovaraju u roku od 8 dana. Eto, čuli ste, poverenik za zaštitu građana, besplatno, gospođo, možete da rešite problem oko svoje penzije. Veliki pozdrav za vas i hvala vam što ste se javili i što pratite rano jutro. Mnogo takvih primjera. Baš ima mnogo takvih primjera. Jeste, ima i zaista to je nešto u stvari o čemu stariji ljudi, da kažem, najviše brinu, a to je penzija. I zašto se dešavaju u stvari takve stvari? Kako dođe do takvih propusta, recimo da nekome zafali godina, dve, pa da ne može to da realizuje? Mi smo kao nacija neažurni. Mi kao nacija ne vodimo računa ni o sebi samima, razumete? I u suštini najmanje vodimo računa o sebi samima. Vi kada ste zaposleni negde, vi računate da vaš poslodavac, da je on savestan, etičan, da on želi da to sve bude po onim standardima koji su svugde, ali to nije tako kod nas. I vi ako ne reagujete u pravom momentu, onda imate problem. I zato imate toliko mobinga na poslu, zato imate toliko povreda prava iz radne oblasti, zato što jednostavno mi ne proveravamo ono za što imamo prava da proverimo. Ne možete nekome uplatiti, razumete, doprinose posle dve godine i onda kažete da eto, ja sam uplatio, šta ti ljudi žele od mene. Pa ti ljudi dve godine se nisu lečili zato što vi to niste uplatili. Da. Evo, pomenuo je gospodin Aleksandar mobing na poslu. Da li je to čest slučaj da vam se javljaju žene, najčešće u stvari žene, oko mobinga na poslu? I koliko je to prisutno, Marija? Mobing je sve češće prisutan na poslu. O čemu se radi? To je, da kažemo, neko omalovažavanje, izrugavanje, ostranjivanje ili ti izolacija od ostalih zaposlenih, preterani rad, prekovremeni rad, seksualno uznemiravanje, različite vrste mobinga, zataškavanje dokumentacija koje bih vama pomogle da napredujete na vašem poslu. U većini slučajeva žene uglavnom ili nisu svesne da trpe mobing na poslu ili iz razloga da li će naći drugi posao, kako će naći, ostaju da trpe iz straha. Mobing je najčešći razlog kako bih naterali zaposlenog da sam da otkaz. Tada kreće ta izolacija od ostalih zaposlenih, to neko, da kažem, ajde, da budem narodno rečeno, ruganje i smijavanje nekog. Psihički, jedna vrsta stresa. Mobing je uvek psihički. Ili seksualno nasilje. Da. Vratit ćemo se na mobing. Imamo jednog gospodina na vezi. Dobro jutro. Ko je sa nama? Dobro jutro. Dobro jutro. Ko je sa nama? Dragan Marinković iz Vrbasa. Pozdrav za vas, Dragane, i za Vrbas. Izvolite, da li imate neko pitanje za advokata? Ja bi imao za advokata pitanje. Izvolite. Ja sam 2003. godine imao dva spora i vodio mi jedan advokat iz Vrbasa. Međutim, 2008. godine dobio rešenje o izvršenju. Onda je država dala rešenje 5 godina. Prednost tog spora je 645.000, bila je drugog 278. I pošto 5 godina nije mogo da se naplati, u pitanju je panon Crvenka. I onda su dali, otišli su u stečaj. Uglavnom, šta je poenta? Poenta je da je 2013. godine, to je 2017. godine, ja uzimam predmet advokata uz obećanje da će biti kamata, da će biti ovo, da će biti ono. Međutim, taj spor gubim zato što sam saznao da advokat nije tražio, ja mislim, izvršenje u stečaju. Stečaj mi je izvadio iz mase i ja sam jednostavno taj spor izgubio. Drugi sam izgubio gdje imam papir, da je propustio neki podnesak i gde se kaže da sam izgubio zbog propuštanja suda. Da bi 2017. godine ja uzeo od njega te predmete, on mi je napisao da ja nemam obavezu nikako prema njemu. A 2013. godine isti taj advokat tuži mene za 249.000 dinara, potražuje, imao sam spor sa nekim sugrađanima i jednostavno vodio je uporedo. Od 2013. godine vodio je spor protiv mene. I dve krivične prijave su date koje su odbačene. Imam znači dokumentaciju i sve to. E sad, ja sam samo hteo da pitam. I kad je da me ne bi išla kuća na licitaciju za taj iznos što je on mene tužio,
ja uplatim na insistiranje izvršitelja 1.100.000, ostane 340.000, to su neki troškovi, šta znam, i to nisam imao. Uglavnom, doživio sam da sam nakon mjesec i po dana posle toga iscelio, morao da iselim iz moje kuće. E sad, pitanje za advokata, ja znam da kuću ne mogu povratiti, da li ja mogu da teretim jednu samo advokata za iznose te što mi uništio sporove, a druga stvar, nejasno mi je da može uporedo da vodi dva spora za mene i jedan protiv mene. Znači, ja kao laik, jednostavno i ne znam šta da radim. Ovdje u Vrbasu ne mogu naći advokata nekog kojeg bi angažovao, jer neće nijedan protiv drugog da radi, a za sve ovo što sam rekao imam papire. Tako da sam u jednoj situaciji i dobro sam ostao i normalno pravilo da je. Da, jedna ja, izuzetno za gospodina teška psihički je. Tema, verovatno je. Koja je dugo trajala. Ne mogu više da pričam, nema snage. Da. Izgubiti dom, stvarno, to je nešto. Jeste, dvoje malo djece, imam 45. godine se oženio, nikada nisam imao problema, nikakvih, e sad radim. Evo, hvala vam što ste se javili, advokat će da pokuša da odgovori na vaš problem. Hvala vam još jednom. Ovaj gospodin, mislim, ima ozbiljan problem, ali taj problem je veoma učestao i to nije jedan primjer. Takvih ima primjera baš koliko želite širom Srbije. Pre svega, ovaj spor koji ste vodili za vaše potraživanje od 654.000, čini mi se da ste rekli, niste dobili zato što ta privredni subjekt koji je otišao u stečaj, vi ste trebali u zakonskom roku da podnesete izlučnu tužbu u stečaju. Vi jeste dobili izvršenje u parnici i to je sasvim u redu, ali kada se pokrene stečaj, onda tog momenta vi morate da se prebacite na teren stečaja i da prijavite stečajnom upravniku, stečajnom sudiji potraživanje i da izlučnom tužbom, da kažem, obezbedite sebi upravo onu imovinu iz koje se naplaćujete. Ja se bojim da vi, ako vi tvrdite da je kolega advokat pogrešio i to nije uradio, ja se bojim da vam je protekao rok za disciplinsko gonjenje advokata u komori, to je prva stvar, a druga stvar, bojim se da vam je istekao i rok za nadoknadu štete, jer je taj vremenski period, koliko sam ja razumeo, do 2013. godine. Morate, kada vodite sudske sporovi su jako ozbiljni. Vaša sudbina jeste jako teška u ovoj situaciji, vi niste dužni, niti ovo, da kažem, pravično, da znate prava, ali nešto morate tome da se posvetite, zato što jednostavno ste trebali u tom vremenskom periodu da reagujete. Ovo što je kolega vas tužio, on vas je tužio za drugi spor. Nije vas tužio za ovaj spor koji ste vi vodili protiv njega, a vi ste njemu potpisali da ne želite da ga tužite, da niko nikome tu nije dužan. Tako da se nalazite u jednoj takozvanoj pat poziciji. Ja, meni je žao što to moram da vam kažem, ali mislim da vam je vreme učinilo da ne možete sada adekvatno da reagujete, jer sudski postupci su jako skupi. Onaj čovjek koji vas posavetuje da uđete u takav sudski postupak mora da zna da sudsku taksu morate da platite, jer Srbija nije više država u kojoj ne možete da platite. Jer vas izvršitelji utuže u najkraćem mogućem roku, a posebno kada sud angažuje izvršitelj. Vi ste pogrešili samo u jednoj situaciji, zato što u to vreme, vidi se da ste jedan normalan, stabilan čovek, u to vreme niste toliko vodili računa o tim sudskim postupcima i desili su se propusti zbog kojih ste to izgubili. Da li sad na štetu advokata ili na štetu vašu, nije ni bitno. Ishod je taj da ste izgubili to. Ja ne bih savjetovao da tužite, ne zato što vrana vrani oči ne vadi, pa advokat štiti advokata, nego mislim da su svi rokovi protekli za to. Hvala. Jeste, vreme jako brzo ide i mora pravovremeno da se reaguje, a mi imamo još nekoga na našoj telefonskoj liniji. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro. Htela bih jedno pitanje za advokata. Izvolite. Kako je razrešen dužnosti direktora odlukom Vlade Republike Srbije pre 7-8 godina? Zato što je odlukom Ministarstva zdravlja, ali je odlukom Vlade imenovan na mesto direktora. Uložili smo žalbe, znači imamo odluku Vrhovnog suda da se ništi odluka Ministarstva zdravlja s obzirom da je postavljen od strane Vlade Republike Srbije.
Da li smo imali neka prava ili neku nadoknadu štete za taj period, pošto je on napunio 65 godina i Ministarstvo zdravlja ga je razrešilo, mada je postavljen odlukom za direktora vlade, jer u to vreme je bilo osnivanje zdravstvene ustanove u tom periodu. Znači, po meni trebalo je da ga razreši vlada, a ne ministarstvo. I dva put smo ništili, imamo odluku Vrhovnog suda da se ništi rešenje Ministarstva zdravlja. Je li imao neka prava sada posle? Imate pravo na nadoknadu štete, zato što čovek sada je u penziji, ne može da se vrati na posao, jer ne može da se vrati... Je li rok prošao posle odluke Vrhovnog suda? Kada je bila odluka Vrhovnog suda? Pa odavno, to je bilo 3, 4, 5 godine ima. Prošao vam je rok. 3 godine je on novčano potraživanje. Znači, u tom roku smo mogli do odluke Vrhovnog suda da tražimo nadoknadu. Jeste, samo morate da proverite da li imate klauzule na toj odluci. Možda sud nije stavio klauzulu pravosnažnosti. Nema klauzule. Pokušajte da stavite klauzule pravosnažnosti i izvršnosti. I ako sud nije oglasio pravosnažnosti i izvršnost, onda vam teče rok od dana od kada je oglasio pravosnažnosti i izvršnosti. E, hvala. Hvala i dana. Je li to u Beogradu, u Vrhovnom sudu ili ovde? U VKS-u. U Vrhovnom sudu da se vidi da li ima odluka. A ne, na rešenju da li ima odluka. Tako je. Nema odluka. Možete i na toku predmeta da proverite preko interneta, samo ukucajte broj predmeta i vidjet ćete da li ima izvršnost i pravosnažnost. Ako nema, onda te... Onda tražite da se stavi i onda kada se stavi... Do momenta odluke... Tako je, zato što moguće da neko nije primio... Razliku u direktorstvu, u dodatku... Znate zašto? Zato što se pravosnažnost mora oglasiti sa datumom prijema kada stranke prime tu vrstu pravnog akta. Ali niste samo vi učesnici u postupku, razumete? Imate i ministarstvo i vladu. Može da se desi da je vlada primila, a ministarstvo nije... I da onda ne može da se stavi klauzula i zato morate da reagujete. I to bi vam bilo dobro, jer bi na taj način, kroz tu pravnu gimnastiku, vi dobili možda šansu da ponovo tuži. A da se ponovo tuži? Pa zato što rokovi teču od pravosnažnosti i izvršnosti. A da se tuži za nadoknadu štete samo? Tako je. Ne, vi imate apsolutno pravo na nadoknadu štete. Ovde se postavlja pitanje samo da li je to zastarelo ili nije zastarelo. Aha, znamo da se pogleda u Vrhovnom sudu da li je stavljen, ne u ministarstvu, ne u Prvo, da proverite da li je pravno... Da se pogleda klauzula izvršnosti. Da, proverite da li je pravno... Hvala veliko, hvala vam. Hvala i vama, gospođo, što ste se javili. Evo da kažemo za kraj, bitno je pravovremeno da se reaguje, bilo da je pitanje u neki sudski spor, nasilje ili mobbing. Aleksandre, hvala vam što ste bili gost danas jutra. Marija, hvala vam na ovim divnim savetima. Da kažemo za gledaoce, Centar za žrtve nasilja Dar, Beograd, adresa, telefon. Izvolite, Marija. Ustanička 189, Tržni centar Konjanik, lokal 26, a naš već dobro poznati telefon 069-699-505. Hvala vam puno. Poštovani gledaoci, sledi gostovanje našeg poznatog lekara. Takođe, javite se na telefon, javite se na Instagram, rano jutro, Facebook takođe. Tu smo uvek za vas. Vraćamo se posle kraće pauze.